Unit 7. Come to my place. Dođite u goste. Dođite u goste. Dođite kod nas. Dođite kod mene. Vrlo rado. Žao mi je, ne mogu. Zauzeta sam. Zauzet sam. Slobodna sam. Slobodan sam. Dođite u petak. Dođite u 6 sati. Dođite na kafu. Dođite na ručak. Dođite na večeru. Dođite u goste. Dođite kod nas. Dođite kod mene. Vrlo rado. Žao mi je, ne mogu. Zauzeta sam. Zauzet sam. Slobodna sam. Slobodan sam. Dođite u petak. Dođite u 6 sati. Dođite na kafu. Dođite na ručak. Dođite na večeru. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja. Vidimo se u subotu u 8. Koliko je sati? U koliko sati? Oko 7 uveče. U 8 ujutro. Od 9 do 6. 5 sati i 15 minuta. 5 sati i 25 minuta. Pola 6. 15 do 6. 10 do 6. 6 sati. Ujutru, posle podne. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja. Vidimo se u subotu u 8. Koliko je sati? U koliko sati? Oko 7 uveče. U 8 ujutro. Od 9 do 6. 5 sati i 15 minuta. 5 sati i 25 minuta. Pola 6. 15 do 6. 10 do 6. 6 sati ujutro. 6 sati posle podne. Sastanak. Telefonski razgovor. Molim vas, Veru. Vera ovde. Zdravo, ovde Zora. Kako si? Dobro sam, hvala. A ti? Nije loše. Možemo li da se vidimo sutra? Sutra je petak. Nažalost, ne mogu. Idem kod doktora. A u subotu? Nisam u Beogradu u subotu i nedelju. Idem na put. Ja ne mogu u ponedeljak. Prije podne radim,
a posle podne imam goste. Ja sam slobodna u utorak posle 2. Možemo li da se vidimo u utorak? Utorkom i četvrtkom idem u školu. Učim engleski. Onda u sredu. Ja sam zauzeta do 4, ali sam posle slobodna. U redu, vidimo se u sredu. Gde možemo da idemo? Na piće ili na večeru? Idemo na večeru u restoran Iguana. Može. Vidimo se ispred Iguane u 7:30. Važi, vidimo se. Sastanak. Telefonski razgovor. Molim vas, Veru. Vera ovde. Zdravo, ovde Zora. Kako si? Dobro sam, hvala. A ti? Nije loše. Možemo li da se vidimo sutra? Sutra je petak. Nažalost, ne mogu. Idem kod doktora. A u subotu? Nisam u Beogradu u subotu i nedelju. Idem na put. Ja ne mogu u ponedeljak. Prije podne radim, a posle podne imam goste. Ja sam slobodna u utorak posle 2. Možemo li da se vidimo u utorak? Utorkom i četvrtkom idem u školu. Učim engleski. Onda u sredu. Ja sam zauzeta do 4, ali sam posle slobodna. U redu, vidimo se u sredu. Gde možemo da se vidimo? Na piće? Gde možemo da idemo? Na piće ili na večeru? Idemo na večeru u restoran Iguana. Može. Vidimo se ispred Iguane u 7:30. Važi, vidimo se. Sastanak. Telefonski razgovor. Molim vas, Veru. Vera ovde. Zdravo, ovde Zora. Kako si? Dobro sam, hvala. A ti? Nije loše. Možemo li da se vidimo sutra? Sutra je petak. Nažalost ne mogu. Idem kod doktora. A u subotu? Nisam u Beogradu u subotu i nedelju. Idem na put. Ja ne mogu u ponedeljak. Prije podne radim, a posle podne imam goste. Ja sam slobodna u utorak posle 2. Možemo li da se vidimo u utorak? Utorkom i četvrtkom idem u školu. Učim engleski. Onda u sredu. Ja sam zauzeta do 4, ali sam posle slobodna. U redu, vidimo se u sredu. Gde možemo da idemo? Na piće ili na večeru? Idemo na večeru u restoran Iguana. Može, vidimo se ispred Iguane u 7:30. Važi, vidimo se. Šta Steve planira? U ponedeljak imam 2 sastanka. Jedan u 11 prepodne, a drugi u 3:30 poslepodne. U utorak idem u restoran Madera. Ručak je u 1:30. U sredu idem kod doktora u 8:15 ujutro. Posle podne imam čas srpskog od 4 do 5:30. U četvrtak imam sastanak u kancelariji u 8:45 ujutro. U petak uveče idem u bioskop. Treba da sam ispred bioskopa u 7:20. U subotu idem na ručak kod Jovana. Ručak je oko 2. U nedelju idem na tenis. Moj termin je od 3 do 5 posle podne. Šta Steve planira?
U ponedeljak imam 2 sastanka. Jedan u 11 prepodne, a drugi u 3:30 poslepodne. U utorak idem u restoran Madera. Ručak je u 1:30. U sredu idem kod doktora u 8:15 ujutro. Poslepodne imam čas srpskog od 4 do 5:30. U četvrtak imam sastanak u kancelariji u 8:45 ujutro. U petak uveče idem u bioskop. Treba da sam ispred bioskopa u 7:20. U subotu idem na ručak kod Jovana. Ručak je oko 2. U nedelju idem na tenis. Moj termin je od 3 do 5 poslepodne. Šta Steve planira? U ponedeljak imam 2 sastanka. Jedan u 11 prepodne, a drugi u 3:30 poslepodne. U utorak idem u restoran Madera. Ručak je u 1:30. U sredu idem kod doktora u 8:15 ujutro. Poslepodne imam čas srpskog od 4 do 5:30. U četvrtak imam sastanak u kancelariji u 8:45 ujutro. U petak uveče idem u bioskop. Treba da sam ispred bioskopa u 7:20. U subotu idem na ručak kod Jovana. Ručak je oko 2. U nedelju idem na tenis. Moj termin je od 3 do 5 poslepodne.